Nekadašnji menadžer i veliki prijatelj Nina Rešića, Nermin Ademović, jedan je od retkih koji je do zadnjeg dana života bio uz ovog popularnog pevača. On je jednom prilikom izlavortiran zbog svih koji se kače na njegovo ime, želeći da sebi daju na značaju. Odlučio da kaže kako je stvarno živeo i okončao pokojni Nino. Ademovića je pre svega izazvala, kako je rekao, Ninova ćerka Sandra Rešić, koja je tada takmičila se u Zvezdama Granda. Više nisam mogao slušati laži koje iznosi Sandra Rešić. Ona kupi poene hvaleći se kako je do zadnjeg trenutka bila sa Ninom u Bijeljini, a to je čista laž. Ona tvrdi da zna u kakvim je mukama umro njen otac. Ne znam na osnovu čega tvrdi kada nije bila sa njim kada je umro. Cijela ta nesrećna situacija se odigrala u par dana. Niko nije slutio da će se ono najgore desiti Ninu. Priča nekadašnji menadžer pokojnog pevača. Nino iza sebe ostavio 3 ćerke i 3 braka, među kojima je i Sandra. Iako ona danas sa ponosom govori kako je njegova ćerka, priča se da Nino nije njen biološki otac. Naime, velika se frka digla oko dnevnika koji je Nino vodio do svoje smrti, koje sadrže sve detalje njegovog života, no šuška se da ti dnevnici kriju velike tajne koje danas niko ne zna. Bila je 2007. godina, Nino je većinu vremena provodio u Bijeljini, gde smo radili na njegovom novom albumu. Ja i osoba po imenu Nebojša smo bili bliski Ninu i pomogli smo mu oko karijere. Ja sam uglavnom vodio menadžerske poslove, a Nebojša ga je vozao po nastupima i gdje već treba. Sećam se, 18. oktobar, primam SMS poruku sa sadržajem. Brate, Nino je danas loše, išli smo kod doktora, on je preporučio da ostane u bolnici, ali Nino nije hteo. Molim te dođi večeras da budeš sa njim, jer ja imam poslovnih obaveza. Negde predveče sam sa prijateljem Vedadom krenuo za Bijeljinu, misleći da Nino ima slabiju prehladu i da nije ništa ozbiljno. Kada smo tamo stigli, Nebojša žurio je na posao, a Nino je spavao u svojoj sobi. Tada nam je Nebojša rekao da mu otvaramo prozor, jer svakih pola sata dobija strašne napade, pa da ima svežeg vazduha, priča Ademović. Nino nije hteo da ide kod doktora, iako imao jake bolove i česte napade. Oko 22 sata mu je bilo već jako loše. Ja sam rekao, Nino, idemo kod doktora, neću više da te slušam. Ovog momenta ideš sa nama da te pregledaju. Nino je jedva hodao, uz našu pomoć je došao do auta i tamo smo ga odvezli u bolnicu u Bijeljinu. Tada su nam rekli da moramo odmah da ga odvezemo do hirurgije. On više nije mogao da hoda, te smo stavili ga u invalidska kolica i brzo odvezli na odeljenje. Tada nas je sačekao doktor i pitao da li je pacijent alkoholičar. Nisam znao šta da mu odgovorim, osim da nije pio zadnjih 7 dana ništa. Odvezli su ga u salu, a mi smo ostali da čekamo. Prošlo je ponoć, ali mi nismo imali nikakvih vesti. Nismo ni slutili da će se desiti ono najgore. U tom trenutku pojavio se doktor i rekao ono što nismo htjeli da čujemo. Izgubili smo ga, pokušali smo reanimaciju, ali nije reagovao. I dalje je bila tišina, a ja nisam mogao da verujem da čujem tako nešto, ispričao. Oko 2-3 sata posle ponoći bili smo u njegovom stanu. Svi smo ćutali, nismo znali šta da kažemo, jer ovakav ishod niko nije očekivao. Dogovorili smo se da sahrana bude u subotu u njegovom. Nešto para je bilo i uzeo je Nebojša i rekao da će kupiti venac i te ostale stvari, jer Nino inače nije držao kod sebe puno novca. Ujutro nas je zvala Dragana Mirković i rekla da će ona kupiti jedan venac. Mnogo nas je ljudi zvalo da pita da li je to istina. Znam da taj dan u Bijeljini došao je njegov brat Dejan, kao i Sandra. U subotu rano ujutru smo Nina povezli prema Bosanskoj Dubici, gde će biti sahrana. Iz Zagreba stigao je njegov stric i rekao da će sahrana se obaviti po islamskim običajima. Sećam se da su na sahrani bili njegov kum, rođak Samir, Jasna, Halid Muslimović, Farizada Čamđić i njegov stric i ostala uža rodbina. Bilo je dosta naroda, tačan broj, ne bi znao reći, i među njima nije bilo njegovog brata Dejana i Sandre, koji su prethodno došli u Bijeljinu. Veliku ulogu u svemu ovome igra i njegov dnevnik, u koji je obeležio sve o svom životu. Taj dnevnik krije velike tajne. Znam da sam ga ja bio uzeo i hteo da ga dam njegovoj ćerci Ameli, koja je živjela u Americi. Ali kako ona nije htjela doći po njega, ja sam ga vratio Nebojši i ne znam šta se kasnije desilo sa njim. Posle sam hteo da objavim CD sa njegovim pesmama koje je namjeravao da izda, ali sam odustao od toga jer bi krenule priče da hoću da zaradim na njegovo ime.
Postoje neke stvari iz Ninovog života koje znam i koje nikada neću objaviti. Postoje neki ljude koji danas su poznati, a kojima mi je Nino pričao neke čudne stvari, završava Ademo. Nino Rešić je rođen 22. januara 1964. godine u Bosanskoj Dubici. Snimio je 15 albuma. Nino sa nama nije od 18. 19. oktobra 2007. godine, kada je iznenada preminuo. Nino je bio čovjek koji je palio i žario folk estradom 90. godina.